Каква изземна мездушуки са га приправили старши кошаркарел и шпортно друштво Шантвит Любяна у суботу 21 марта организирал велики спомладански турнир, ки са га е удележило околи 150 отрок. Млади и надебудни кошаркари со се мед собой померили на 10-тих текма. Чеправо е врхунец за всакега шпортника текма, кер лахко покаже все своје знание, тукрат тему ни било тако. Ле како би било, ко па се вси живели у причакувању прихода енега највечих словенских кошаркарев Марка Милича. Живновици да их придобискат Ермилко со вси обнемели. Ко па со правега Милича видели и се с ним забавали, со се им засветили очи. Олег првега словенца, ке игра у лиги NBA, је у троке својим обиском развеселила туди кошаркарица за највеч настопи за Словенијо, Мојца Марковић. Обе легенди ста наградили најболше, вси па со преил мајцо и жого тр диплумо с подписом Марка Милича. Порази понавади болио, па тукрат се пораза правзаправо не спомених че, се со били змаговавци уси. Главни намен турнирја, ки га е организирало шпортено друштво Шентвит Любјана, је бил отроком причарати кошаркарски празник. На концу се исказало да је бил ту прави шоу, ки со га попестриле наградне игре и плесавке Z студија, ки со поскрбеле за двиг температуре. Оба наша во Европа! Со дејали некатери пред зачетком турнирја, а со се змотили, кај ти наш е бил цел свет. Се удележенце турнирија ста дружила искрена любезен и пристно пријателство. На концу се уси задоволни помахали великему спомладанскому турнирију слово и желни причакувања жековали нове кошаркарске подвиге.